19-godišnjoj Tamari Misirlić, društvene mreže su kao i većini devojaka njenih godina pune fotografija. Međutim, na njenim objavama možemo vidjeti socijalno ugrožene ljude iz okoline Vranja ili pak medalje. Vršnjacima je ponekad čudna jer preskače izlaske, a ona živi svoj san da ovaj svet pretvori u bolje mesto za život. Studira dva fakulteta, Ekonomski fakultet u Nišu i Pravni fakultet u Kosovskoj Mitrovici. Tamara je karate počela da trenira sa svega 3,5 godine, a medalje su se samo nizale. Imam preko 300 medalja sa raznih takmičenja, tu su i prvenstva, i evropska, i svetska, i državna. Skori veći uspeh jeste 2019. godine svetsko prvenstvo u Karlovim Varima. Tu sam osvojila 3. mesto u borbama i te iste godine dobila sam licencu za sudiju i sada istovremeno i sudim i takmičim se. Tamara je humanitarnim radom počela da se bavi sa 17 godina, kada je odlučila da pomogne jednoj devojčici i to odvajajući od svoje stipendije. Ističe da su od samog početka ugrožene porodice imale poverenje u nju. U početku sam pomogla jednoj devojčici koja je živjela sa majkom na planini. Ona je bila moja najveća motivacija. Kasnije sam redovno pokretala drugove u školi i oni su mi dali veliku podršku. Naravno, posle se to nastavilo i evo već sada, zahvaljujući dobrim ljudima koji mi daju veliki vetar u leđa, uspeli smo da renoviramo preko 10 kuća. Jednu kuću smo izgradili, jednu smo kupili i evo sada osnovala sam humanitarnu fondaciju pre par dana i verujem da ćemo ovim potezom još više udružiti snage, ujediniti se i pomagati ljudima širom Srbije. Ova mlada karatistkinja posećuje porodice koje se nalaze u zabačenim mestima, na nepristupačnim terenima, pa mora da pešači po više kilometara da bi uopšte došla do njih. Uglavnom pomaže porodicama koje su iz okoline Bujanovca, a da bi stigla do jedne od njih, morala je da pređe 50 kilometara. To zaista ljudi koji žive odsečeni od sveta, izolovani od svega i jednostavno danas mladi ljudi ne žele da krenu tim putem, ne žele da krenu eto tim stazama uopšte, tom šumom gde ja sve idem. Jednostavno eto, dešavalo se, ne mogu da kažem, da krenu jednom, dva puta i posle ih više nema, tako da je sve, i ta organizacija i taj obilazak, sve je na meni. Kao jednu od najpotresnijih akcija Tamara izdvaja pomaganje baka Blagici i njenom sinu Časlavu. Oni su živeli u jako, jako teškim uslovima u selu gde svega ima 3 do 4 stanovnika. Spavali su u istoj sobi, u istoj kući sa kozama, u jednoj sobi oni, u jednoj sobi koze. Nisu imali ni krevete, ništa, spavali su na daskama, struja, voda, ništa od toga. Onda, naravno, hvala Bogu i hvala dobrim ljudima, uspeli smo da to zajedničkim naporom uspemo da tim ljudima kupimo novu kuću. I taman kada pomisli da je videla najtežu priču, sledeća je iznova pogodi. Dešavalo mi se da zaplačem u početku. Naravno, čovek ne može da ostane imun na takve priče, naročito kada su deca u pitanju. Meni je karate mnogo pomogao, kako kad je u pitanju humanitarni rad, sam sport i uopšte u životu. Naučio me da budem borac i da budem istrajna u svemu što radim i da uvek očekujem maksimum od sebe, da ne odustajem što je najvažnije.